Liste čekanja. Kako bi ocenili stanje u našem zdravstvu kada bi čuli podatak da se na listama čekanja za zdravstvene usluge u celoj Srbiji nalazi 72.350 pacijenata? To što ste upravo čuli su zvanični podaci koje 8. avgusta objavio Republički fond za zdravstveno osiguranje. Kako to izgleda u praksi? Čovek koji je u Užičkoj bolnici zakazao operaciju gradnje veštačkog kolena u januaru 2013. godine, doći će na red u martu 2019. godine. A pacijent koji je prošlog meseca stavljen na listu Institutu Banjica biće operisan u januaru 2022. godine. Najduži su spiskovi za operaciju katarakte, ugradnju veštačkog kolena i kuka, koronografiju srca, stavljanje veštačkih valvula, ali i snimanje glave kičmenog stuba na magnetnoj rezonanciji. Šta je potrebno da se uradi kako bi se ovakvi deprimirajući podaci promenili? Šta je uzrok ovakvog stanja? To su teme o kojima ovog jutra razgovaram sa zamenikom direktora Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje, profesorom doktorom Dragoslavom Nenezićem, profesorom doktorom Zoranom Bačarevićem, direktorom Instituta za ortopedsko-hiruške bolesti i Banjica i Milanom Dinićem, direktorom Lekarske komore Srbije. Dobro jutro i dobrodošli u novi dan. Dobro jutro. Evo, profesor, na početku da vas pitam, dakle, kako reaguje javnost u Srbiji kada čuje da 72.000 ljudi čeka na operaciju, dakle, u pojedinačnim slučajevima to znači po nekoliko godina? Pa mislim, liste čekanja, ja mislim prvo da liste čekanja nije naš izum, ja mislim da je to preneseno iz Evrope i sveta, znači po ovaj... I to je psihološki, kako kažete, to je stravično. 72.000 ljudi čeka, sad ne znam da je preraspoređeno u svim klinikama, bolnicama raznog profila, ali podatak je frapantan. Ali verovatno da postoje i razlog za to. Sad ne znam, kad vi meni kažete, ja ne znam kao kolege, 72.000, baš me čudi da je, ali imate vi to? Ono to su zvanični podaci Republičkog fonda, dakle nije to niko sada izmislio. Ali ništa nije klasifikovano po ortopedija, recimo kardiovaskularna, ne znam. Na prvom neslovnom mestu se nalazi upravo Institut za kardiovaskularne bolesti Dedinje. Da, odlično, pa eto, ja sam baš tu donosam i papire. Šta sam teo kada? Treba dati da Institut za kardiovaskularne bolesti Dedinje je jedna najveća kardiovaskularna kuća u našoj zemlji. Prosto po svim segmentima ono što se radi, naravno, uopšte mi nije cilj, naprotiv, ništa ne uvažavajući kolege iz drugih kliničkog centra, Svetske Kamenice, Vendmonovinske akademije i tako dalje, ali prosto je to tako. Znači, po broju izvršenih operacija na otvorenom srcu, u smislu izvršenja aortokoronarnog bajpasa, hirurgije mitralne, aorte valve, komplikovanih velikih operacija, takozvanih dentala, rekonstrukcija sedentne aorte, sa ili bez rekonstrukcije i mitralnog zaliska. Ja, recimo, imam taj podatak, jer ste me to sa 72.000 totalno zbunili, sledeći. Na današnji dan, što se tiče rezultata koji preko fonda, oni su transparentni sa 14.8. je li tako, avgusta ove godine, sledeća je situacija što se tiče naše kuće. Na listi čekanja je u ovome trenutku 537 pacijenta za hirušku levoskulizaciju miokarda, znači aortokoronarni bajpas. Što se tiče hirurgije aorte valve, i to je godinu dana. Što se tiče aorte valve, to je godinu i po dana, imamo, ako ćete brojčano, 541 pacijenta. Ja moram da to mogu da pogledam i da proverite. Dakle, ovih 72.000 za celu Srbiju, profesore, ne mislim ja da 72.000 za institut. Mi ste se ja ne ljutim posla. Meni ste ovo super što ste ovo rekli. Baš mi odgovara to pitanje. Ostaloj kardiohirurgija 6 meseci, odnosno rekonstrukcija mitralnih tri kuspe, znači to je sve 6 meseci, pogledajte brojčano koliko imamo, ukupno je to 1484. Znate, ovo je Znači preko 1400 ljudi čeka na operaciju. Da kažem, što se tiče, kad je bilo i 2-3 hiljade, možda ono porazgovaramo posle, što se tiče Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje i njihovih formulara i uputstava pacijentima u odnosu na listu čekanja. To je možda, imat ćemo vremena i za to, ne bi loše bilo o tome malo da popričamo. Ali ovo ću da kažem našim dragim građanima, da što se tiče Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje, ovo je proizvod izuzetnog rada, krvavog rada, materne do granica psihometalnih izdržljivosti svakoga našeg lekara,
zdravstvenog osoblja. Dobro, pričat ćemo još o tome. Dakle, kažem, okay. Pričat ćemo još o tome. Evo, profesor Bečarović. I drugo, ako hoćete, evo samo do kraja, znaš ja, moram malo da obudem. Imate, za druge stvari, elektrofiziološke, recimo, procedure, uključujući katetarske ablacije, to je 2 do 4 godine. Slobodno može da se vidi, odmah lijepo gledaj to ovaj podatak što se tiče našeg instituta i lista čekanja je 1423. Ali, ako znate... Dobro, kad bi sabrali sve te, podatak, to bi ispalo par hiljada ljudi da čekaju za različite stvari, intervencije. Da vidimo i šta se radi, institut Dedinje. Pričat ćemo šta se radi. Dakle, koliko se čeka na operaciju na Banjici? Na Banjici se na razne operacije čeka različito vreme. Ajte, kad ste već pomenuli liste čekanja, da izgovorimo i neke stvari o listama čekanja od početka, a ne i same sredine. Dakle, liste čekanja nisu mera efikasnosti jednog zdravstvenog sistema. To je administrativno vođenje pacijenata na spiskovima za određene dijagnostičke i druge operativne ili neke druge procedure. Postoje svuda u svetu, pa postoje i kod nas. Oni su ih čak i izmislili, pa mi pokušavamo da ih vodimo na isti način. Ja sam listama čekanja kao koordinator za ortopediju počeo da se bavim pre 4 godine, kada je ministarstvo uočilo da liste čekanja nisu liste, već samo prosti spiskovi kroz koje se neko provlači ovako ili onako. Pokušali smo da ih uredimo i mislim da su sada liste čekanja najuređenije ikada. Zašto? Zato što vi kažete da na listama ima 72.000 ljudi, ali prošle godine u ovo doba na tim spiskovima je bilo 135.000 ljudi. Za ortopediju, gde čeka danas, posle uređenih lista, 20.000 ljudi, tada je bilo 40. Zašto? Upisani nekoliko puta, preminuli, ranije operisani, neažurirani, nije se išlo redom po listama. Svaka ustanova dakle, za sebe gledala. Dakle, nisu bili uređeni podaci. Tako je. Danas su uređeni podaci. Danas ne samo da su uređeni, nego se monitoring podataka radi na dnevnom nivou. Tako da više nema nikakvih preskakanja. E sad, koliko se i zašto čeka? Postoje brojne stvari za koje se ne čeka ništa. Trauma. Sva traumatska stanja. Sva onkološka stanja. Svi deformiteti. Sve različite... druge patologije infektivne. Ne čeka se ništa. Svi ti pacijenti istog trenutka kad obole i prepozna se stanje bivaju operisani i u mnogim situacijama ugrađuju im se i veštački zglobovi. Oni sa lista. Ko čeka na listama? Čekaju degenerativna stanja, elektivne operacije. Dakle, oni ljudi čije zdravstveno stanje ni izdaleka nije tako teško i hitno kao onih koji ne čekaju. Pa i na tim listama postoje prioriteti u medicinskom smislu, koje je RFZO prepoznao kroz pravilnik. Pa na listi, na primjer, neko ko ima reumatizam, a trebaju mu veštački zglobovi, čeka 6 meseci, a ne 2 godine. Neko ko ima više obolelih zglobova, neko koji je već operisan, pa ima posttraumatska stanja, pa ima komplikacije koje treba da se leče. A znate kako, dakle, ima podataka i oni koji nikada ni ne dočekaju tu operaciju. Dakle, budu na toj listi, ali nikada ni ne dočekaju. Dakle, šta se dešava sa pacijentima kod kojih može da bude ugrožen pacijent čekanjem na intervenciju? Pacijenti nikada u hirurgiji kojom se ja bavim, na način kako ste vi kazali, ugroženi. Nisu ugroženi. Možda je njihova životna udobnost donekle umanjena, ali oni zdravstveno nikad nisu ugroženi. Oni koji bi mogli biti ugroženi zdravstveno, oni se tretiraju po prioritetima. Jer, ne zaboravite, kad mi jednom upišemo pacijenta u listu i njegovo se ime pojavi na centralnoj listi i na svim našim kroz zdravstveni informacioni sistem, taj pacijent nije upisan i ostavljen da tamo bude pa šta mu se desi. On dolazi na redovne kontrole. Njegovo zdravstveno stanje se monitoriše. Već za 6 meseci njegova pozicija na listi, ukoliko se zdravstveno stanje promenilo, može da bude promenjena, da dobije prioritet. Takvih pacijenata, na primjer, u mojoj bolnici ima 1000 sa prioritetima. A moja bolnica svake godine, radeći kao i Institut Dedinje, i pre i popodne, 12 sati traje naš radni dan u operacionom bloku. Pričat ćemo naravno i o uslovima i kapacitetima. Znači, svi ti pacijenti imaju svoju poziciju i operišu se. U redu. U sve jediniću, je bilo slučaje da se pacijenti obraćaju Lekarskoj komori Srbije upravo
zbog toga, zbog dužine čekanja na operaciju? Pa postoje sporadični slučajevi, ali mislim da ovo što su kolege spomenuli jeste upravo srž svega. Pacijenti moraju mnogo bolje biti upoznati sa pravima, obavezama i mogućnostima. Znači, i da na jedan način se prihvati da postoje pacijenti koji imaju teže stanje, koji će biti operisani odmah, i postoje ljudi gde je u pitanju više, da kažem, komfor življenja, koji zaista onda moraju da idu na listu čekanja zbog ljudi kojima je ugroženo zdravstveno stanje u tom trenutku. Mislim da je dobro što su ustanovljene kompjuterske liste, što sada prvi put imamo brojeve o kojima možemo da pričamo. Slobodan sam da kažem, ajde medicinskim rečnikom, možda postavili smo sada dijagnozu i počeli smo da lečimo neki problem koji postoji. Vi imate svake godine novije i novije medicinske procedure koje se rade samo u određenim ustanovama, kao što je kolega spomenuo, kod njih na kardiovaskularnoj dedinji. To jedino može da se uradi u toj ustanovi. Postoje neke usvojene metode i naravno da se onda razumijem da će neki ljudi doći na tu listu da se leče nekom novom metodologijom. Vi imate kapacitete koje imate, resurse koje imate i onda u principu po medicinskim indikacijama, što je najbitnije što podlačim, stavljate pacijenta na listu čekanja koji je hitan i kome mora da se nešto pruži odmah, upravo da ne bi došlo do lekarske komore, suda časti ili nekih drugih. Zaustavit ćemo se ovdje na trenutak pa ćemo nastaviti razgovor, samo da uključimo i moju koleginicu, dakle, da je prava pacijenata u Srbiji zastupaju brojne udruženje, neki su osnovali sami građani koji su se lečili, se još uvek lečili. Postoji pravnici koji su specijalizovani za ovu temu. I od naše reporterke Nede Kurjačke i saznaćemo kakav je njihov pogled na ovo o čemu razgovaramo. Nedo? Pravni skener je upravo jedna od takvih organizacija, osnovana upravo sa idejom da iz pravnog ugla gleda na naš zdravstveni sistem i pomogne zapravo građanima koji se leče da ostvare svoja prava. Među osnivačima ove organizacije je Marina Mijatović, ekspertkinja za prava pacijenata sa kojom razgovaram. Marina, hajde da krenemo od onog što je aktuelno, dakle, vest koja se pojavila, da je neki prosek čekanja na najtraženije intervencije u zdravstvenim ustanovama u Srbiji oko 2 godine, a da se dešava da se na pojedine operacije čeka i po 6 godina. Da li možemo da kažemo da je to kršenje prava pacijenata? Možemo, naravno, pošto postoji zakon o pravima pacijenata koji reguliše poštovanje pacijentovog vremena, pa se to onda ne odnosi samo na ono čekanje ispred zdravstvene ordinacije i kada se zakaže, dakle, pregled, da li je to u pitanju 5 minuta ili 20 minuta. Kada su u pitanju liste čekanja, mi tu imamo i pravilnik o listama čekanja koji tačno uređuje koje su to zdravstvene usluge na listi čekanja, dakle koje mogu biti na listi čekanja i koliko ta lista čekanja podrazumeva dug period da jedan pacijent čeka na poziv da se odradi zdravstvena medicinska intervencija. Šta kažu ta pravila? Koliko je dozvoljeno čekati? Ne postoji ni jedna usluga gde je predviđeno više od 12 meseci. Zato je u stvari i upitno nepoštovanje pacijentovog vremena, odnosno povreda zakona o pravima pacijenata, a samim tim i ovaj pravilnik koji reguliše liste čekanja. Kakav je zakonski okvir u Srbiji? Da li on pruža mogućnost građanima koji nisu u mogućnosti da ostvare pravo na lečenje koje im je potrebno u roku od tih 12 meseci, da to urade na neki drugi način? Zakon ne predviđa mogućnost da pacijent na drugi način ostvari ovo svoje pravo, posebno zato što postoji ta lista čekanja i ona je isključena iz prava da pacijent, ukoliko ne može da mu se pruži zdravstvena usluga u roku od 12 meseci, 6 meseci, čak ima negde gde je predviđeno i 3 meseca, on ne može otići u privatnu zdravstvenu ustanovu i na kraju refundirati te svoje troškove. To je predviđeno samo za specijalističke preglede, ukoliko pacijentu ne može da se zakaže pregled u roku od 30 dana od kada se javi u zdravstvenu ustanovu sa uputom lekara iz opšte prakse. Šta vaša praksa pokazuje kada su u pitanju ljudi koji su se vama obraćali za pomoć? Šta su najčešći problemi sa kojima se oni susreću u zdravstvenom sistemu? Da li su to upravo čekanja na određene preglede, intervencije? U stvari je neinformisanost pacijenata. Dakle, oni su čuli da postoje neke mogućnosti, kao što je ovaj rok od 30 dana, ali ne znaju tačno kako da ostvare to pravo. Smatram da bi oni koji su zaposleni u zdravstvenim ustanovama morali da im ukažu šta su to njihova prava i na koji način oni mogu ta prava da ostvare. Što se tiče lista čekanja, tu je problem transparentnosti lista čekanja. Dakle, ni pacijenti nisu sigurni na koji način oni budu stavljeni na te liste čekanja, kada će biti pozvani, na koji način se pripremaju za taj moment kada će biti pozvani da
prosto se jave u zdravstvenu ustanovu da im se odradi ta medicinska intervencija i to je negde najveći problem i se gubi vreme ne samo što se tiče organizacije tih usluga, nego i ono, mislim, saradnje sa pacijentima. To može biti najveći problem. Pomenuli ste to da medicinski radnici su ti koji treba da upoznaju građane sa njihovim pravima. Koliko su oni sami upoznati sa time šta su prava njihovih pacijenata i šta je ono što biste vi posavetovali ljudima, evo, ukoliko su na nekoj listi čekanja, šta je ono što bi trebalo da uradi? Da više se konsultuju sa svojim lekarima, ukoliko ne znaju svoja prava, da se obrate savjetniku za zaštitu prava pacijenata ili zaštitniku za prava osiguranih lica. Recimo, to su dva mehanizma koja mogu da pomognu pacijentima da lakše ostvare svoja prava. To se u praksi retko dešava jer nije dovoljno na transparentan način pokazano koji su to mehanizmi, kako pacijenti da dođu do njih. Recimo, zaštitnik prava osiguranih lica, to je lice koje je zaposleno ispred Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje i ono je dužno da pacijentu pruži takve informacije i oni se uglavnom nalaze u zdravstvenim ustanovama. To svi zaposleni u zdravstvenim ustanovama moraju da znaju. Dakle, gde se nalaze njihove kancelarije, brojevi telefona, mailovi, na koji način oni mogu biti dostupni pacijentima. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Za jedan, evo, čuli smo malo i kako ova problematika izgleda kada se posmatra isključivo sa pravne, odnosno zakonske strane. Da, bila je to Neda Kurjački. Evo, to ćemo upravo sada da prokomentarišemo. Jeste znali da su onda narušena prava pacijenata ako pacijent čeka na operaciju duže od godinu dana? Ne, znate šta, ja imam, naravno, treba da vam kažem, ovaj, pacijent je pacijent, on je središte svega i naravno svi mi mislimo, školovi su to opredeli sa taj posao, bez obzira koliko je težak i na prvom mjestu je da on bude siguran i bezbedan. Znači, to apsolutno... Šta to znači? U svakom pojedinačnom slučaju... Samo završim pitanje, ja se izvinjam. Može da se garantuje pacijentu da njegovo zdravlje neće biti narušeno u vremenu u kojem čeka pacijenta na intervenciju? Ne, možete da garantujete, možete vi sada garantujete, sad da ne ide tako. Postoje, jednostavno, mi smo ozbiljna institucija da se rade jedna ozbiljna dijagnostika u preoperativnom, ili tako, period gde postoje kardiohiruški i vaskularni internistički konzilij koji na osnovu svih tih podataka, a na osnovu procene i naše odluke imate nešto što je hitno, postoje prvo neki 30, 60, 90 dana, a imate nešto na osnovu svega toga i svih tih izveštaja da jednostavno ne možete, ko će to nekome da kaže posebno kad su u pitanju srce i oboli krvi sudovi, a zato da se pitam, dakle ne možete da garantujete vi možete pacijent. Samo, ali zašto? Zato postoje, imate tu dve stvari, znate, mislim da bi želo bi da me naravno dragi naši pacijenti koje shvate, ali imate lekarsku profesiju našu, imate administrativno, znači po upustvu na osnovu zakona pravio pacijenta i formi, odnosno formura u našoj ustani ovako, imate pod jedan, oni kad se izvrši celo dijagnostičko pitanje, grupu pacijenata koji se opredeljuju recimo za našu instituciju bez obzira, tako piše ovde, je li tako, bez obzira koliko će da čeka, na period čekanja. Znači, nije to godinu dana. I imate pod dva, to je što se tiče zakona, i ono kako nam je Republički fond za zdravstveno osiguranje Srbije dao preporuku i da smo njihovog formulara, one koji će jednostavno biti opredeljeni da budu operisani najbrže u neke druge institucije. E, sad šta imate, kao i u životu? Pacijenti, to je nama drago, da su orijentisani na kardio vaskularnu hirurgiju Dedinje. I sad imate, recimo, da hoće svako na Dedinje. To je pravo svakog čovjeka, mislim i lično. Kad bi ja bio u pitanju, ne daj Bože, neko moje dragi mio, išao bi pitao tamo gde se to najsigurnije, najpreciznije, najefikasnije izvodi, koja je to grupa lekara, ljudi, molim vas. I onda se vi opredelili ste za to. On je tu opredeljen i tu ne piše, znači on se opredelio bez odrednice, što ne znači. I onda vi imate možda jednu meta 2, 3, 4 hiljade operacija na otvorenom srcu ili ne znam 2 hiljade koji čekaju baš upravo zbog toga.
za rekonstrukciju mitralne pulmonalne aortne valule, a kako ćete vi to da obrnete? Koja će to grupa ljudi, koji će to institut, iako povlačim za našu kuću, da više sa 10 opera ima oko 2000 operacija na otvorenom srcu, 1600-1850. Dobro, to smo već čuli, profesore. Dakle, ne možemo sada ovde previše pričati, moram da dam prostor i gostim. Pošto nas pitate, idemo u teren neki, pitali ste nekako kako to mogu da zna za godinu dan. Ali ako mu je lošije, naravno, mi razgovaramo sa pacijentima. To su ljudi sa članovima njihove porodice. Ukoliko dođe do pogoršanja, naravno da dolaze na institut Dedinje uvijek bio tu da sprovede dodatne tada potrebne dijagnostičke procedure, ukoliko je to za operaciju. Dobro, i ukoliko dočeka tu operaciju. Ali ne mislite, evo, profesore, da se otvara na ovaj način, sad je tu postavljeno i pitanje transparentnosti tih spiskova, otvara se prostor za korupciju. Dakle, kada pacijentu kažete da će on biti operisan za godinu, dve, tri, evo imamo neke podatke i za pet godina, da će on pokušati da nađe neke alternativne načine da bi došao što pre da i da se operiš. Izvijete, samo digresiju, kako da mu kaže neko za 2-3-5 godina? Pa dobro, na tom je spisku. Pitali ste me o tome. Ja mislim da je trenutni sistem vođenja lista čekanja centralizovan, potpuno transparentan sistem i da on ostavlja tako malu marginu za korupciju da je ona u ovom trenutku gotovo da ne postoji. Zašto? Zato što neko drugi monitoriše sve što vi radite. Drugo, dakle, to je toliko... Dakle, ne postoji mogućnost da neko ko je na spisku tom i koje je predviđena operacija recimo za godinu ili dve dana, da on ranije bude operisan, da nađe nekakvu alternativu da on ranije bude operisan. Pa slušajte, to je toliko hipotetičko pitanje da ja na to uopšte ne mogu da odgovorim. Naravno da mogućnosti za sve na ovom svetu postoje, ali sistem ne vidi takvu mogućnost. I rajte da pretpostavimo da to što vi kažete. Neko je na spisku za operaciju i njegovo predviđeno vreme operacije je za godinu dana, na primjer. A on se operiše za 9 meseci. Da li znate da ustanova koja je to uradila mora ozbiljno da obrazloži zašto je sa liste čekanja neko došao za 9 meseci, a ne za 12 kako je bilo predviđeno? Margina za tako nešto je da je pao i slomio se, da je oboleo od maligne bolesti, da je oboleo sistemske bolesti koja ima prioritet na listi pa je tako i tretiran, da mu je obolelo još nekoliko drugih zglobova iz nekog razloga pa je postao takav invalid da je morao biti tretiran drugačije. Ali za tako nešto mora da postoji medicinska validna dokumentacija i ponavljam, dok je to u ranijem periodu pre centralizovanja i ažuriranja ovih lista i monitorisanja na dnevnom nivou, možda, takva je margina o kojoj vi govorite bila moguća. Možda. Danas, već još od novembra, ili ajde da kažemo od januara meseca ove godine, ona gotovo da nije moguća, iako znamo svi da ništa nije nemoguće, ali gotovo da nije moguća, zato što neko drugi u centrali gleda i vi morate svakog dana naše dakle, službe, svakog veze, dana... Onda, dakle, u zdravstvu ne postoji, šta, znamo ja bih... lekara, hajde, molim te, pomozi mi i onda mu pomogne da se ubrza, to ne postoji u zdravstvu. A kako mislite da mu pomogne? Pa dobro, evo, ja vas pitam, znači, dakle, može, i sad mene znači, ne može, niko od nas nije pa ne bio može, kod lekara i kod da ne pa, znamo šta, lekare, mislim, pa ja ne boli gledalci da se, da se javi, da, da nam pišu da li ja ne su nekada... Ja ne pokušavam da vas ubedim u bilo šta. Ja vam opisujem kako sistem funkcioniše, ne samo generalno, nego svaki dan u mojoj kući. Znači, postoji kancelarija koja vodi liste čekanja. To ne vode doktori. Njih upisujemo u liste, a zatim se njima bavi kancelarija. Ona svakog dana na dnevnom nivou piše izveštaj i daje izveštaj ko je operisan, šta mu je urađeno, kako je to svedeno. I sve se u RFZO-u to vidi. I ne samo da vidimo mi, ne samo da vidi RFZO, to je potpuno transparentno. To je javna lista čekanja, to mogu da vide i drugi. Možete vi. Pa onda, ako vidite tako nešto, kažite zašto je ovo urađeno ovako. Da, koliko ovaj problem sa listama čekanja traje? Dakle, koliko godina unazad? Vratio bih se samo minutu nazad i rekao da treba napraviti razliku zaista između svih medicinskih procedura i ovome o čemu danas govorimo, to su procedure koje su na listi čekanja. Zaista od januara na listama čekanja, slobodno sam ga kažem, gotovo nemoguće je da postoji bilo kakva zloupotreba lista čekanja. Da li je bilo moguće da se smanje te liste čekanja ukoliko, kakvi su uslovi prvo u kojima lekari rade? Da li ima dovoljno lekara, hirurga? Da li zbog to da je to način da bi se da smanjile i te liste čekanja?
evo, spomenuo sam malo pre da jeste problem upravo to da moramo da pokušamo da standardizujemo uslugu na nivou cele Srbije. Znači da profesor je malo pre govorio o svojoj kući koja zaista jeste takva kako jeste. Mi moramo da se potrudimo da imamo što više kvalifikovanih ljudi na nivou na kom i jeste profesori, da te i takve intervencije zaista mogu da se pružaju u više gradova Srbije, a ne, na primer, samo na Dedinju ili, na primer, samo na Banjici ili bilo kojoj drugoj kući. Pa li imamo, dakle, li imate vi podatak koliko ljudi, recimo, u poslednjih godinu dana je tražilo potvrdu od Lekarske komore da napusti Srbiju? Imamo podatke. Ono što koliko je bitno, je vi znate da je samo ovaj deo. Vi imate 4 klinička centra u Srbiji. Ta 4 klinička centra upravo su, da kažem, je rekonstruisana i radi se dosta na unapređenju i opreme i kada što se tiče kliničkih centara, da ne bi moralo da budu u Beogradu, da bi moglo da budu i u Kragujevcu, i u Nišu i u Novom Sadu. To je odgovor na prvi deo vezano... Ali ta oprema i taj stadion, vezano, kako bih vam rekla, vezano, ta oprema i sve to što se renovira, kada vidimo 72.000 ljudi, to je više nego jedan ceo pun stadion. Ljudi koji čeka na operaciju. Ko će raditi u svim tim renoviranim ustanovama i svim tim prostorima koje se planiraju? Prema evidenciji Lekarske komore Srbije, Srbija ima 30.000 registrovanih lekara koji obavljaju zdravstvenu delatnost u Srbiji. Prema svim evropskim standardima i brojima, to je dovoljan broj lekara. Poenta je malo od verovatno drugačije organizaciji i decentralizacije lekara. Evo sad ćemo pitati profesor Bošarović, je li to dovoljan broj lekara? Dakle, vi koji radite, evo rekli ste 13 sati lekari rade kod vas. Je li to dovoljan broj lekara? Ne pojedinačno. Dakle, nemaju svi lekari istu kompetentnost za sve vrste procedura. 72.000 ljudi ne čeka operacije, nego čeka brojni, čekaju dijagnostičke postupke. Ne zaboravite, na listama čekanja su dijagnostički postupci, ne samo operacije. Ja mogu da vam kažem kako to izgleda u ortopediji. Ortopedija ima 40 centara, pa kažemo bolnica, u kojima se rade procedure ugradnje veštačkih zglobova, ali ne zaboravimo da svi ti doktori, ortopedi, koji rade u 40 različitih ustanova, moraju da urade svu traumu svoga regiona, sve razvojne poremećaje, sva druga teška septična lokomotorna hitna stanja i na kraju degenerativne bolesti. Hajde slobodno da kažemo na najmanje bolesnim od svih svojih bolesnih pacijenata. Dakle, kako oni rade? Njih ima po četvorica ili petorica ili četvoro petora, ako ima neku u ortopediji, nema mnogo žena, pa zato i kažem tako. Dakle, oni moraju da dežuraju svaki dan, da rade redovnu ambulantu svaki dan i da operišu svaki dan. Znači, oni u tim manjim ustanovama ne mogu da rade i popodne. Nema ko. Jednostavno, veliki centri mogu da rade i popodne i u dve smene. I tako se i radi. Mi tako radimo godinama. Da li nas ima dovoljno? Ima nas dovoljno. Banjica može da operiše i podigla je broj svojih operacija prošavši kroz sad ovaj novi sistem DRG-a i drugačijom organizacijom, kontinuiranim snabdevanjem, okvirnim sporazumima, za 27% od nove godine do sad. A naši brojevi nisu mali. Nije to od 100 do 127, nego je to od 1000 do 1350 samo u prvoj polovini godine. Znači, Banjica može da digne broj veštačkih zglobova za 30% u ovoj godini i za 20% još na to u sledećoj sa ovim kadrom i ovom organizacijom. Pritome, digli smo i broj operacija u traumatskim stanjima, u deformitetima. To čak za 37%. Znači, mi to možemo, ali sistem dolazi do zasićenja. Mi ne možemo raditi i noću, jer više nema ko, a nije ni to potrebno. Mi smo sad ušli u jedan veliki projekat rekonstrukcije. Šta nama treba? Nama treba više sala operacionih. A ne zaboravite, decenijama unazad ni jedna sala nije napravljena. Mi smo sad ušli u taj projekat gde treba da dobijemo duplo više sala nego što imamo. Dakle, potreban prostor, ali lekara ima dobro. Lekara u ovom trenutku ima i mi ih školujemo. Da vam kažem, da biste iškolovali jednog kompetentnog hirurga koji će da zadovolji sve ove kriterijume da pouzdano operiše pacijente bez komplikacija i u visokom broju, vama treba 10 godina. Mi smo ih u poslednje 2-3 godine zaposlili u velikom broju, to su dobri ljudi koji se školuju. Pazite, ti problemi u sistemu postoje niz decenija. Mi smo sada na putu da ih rešimo, ali ne zaboravite, moramo i da ih zadržimo, znate. Pa upravo to. Kako je situacija na Dedinju? Dakle, kako su tu uslovi? Ima tu dovoljno hirurga? Pa znate kako, kao što kolega kaže, dovoljno hirurga nikad nije dovoljno, ali tu je malo drugačiji problem. Obzirom, kaže, treba i naravno 7 do 10 godina stvorite jednog kompetentnog,
hirurga vaskularnog ili kardiovaskularnog, invazivnog kardiologa ili radiologa sa znanjima i veštinama koji može slobodno da radi da god hoćete u Evropi, inostranstvu, u Americi, azijskih zemlja, kod nas u Makedoniji, u Bugarskoj. Dobro, imate problem, ja se izvinjam, da kako god, da taka vrsta profil, taki lekara, da sad ne bi išao materijal, ali de facto to su mladi ljudi, od 40 do 50 godina, već idete u šestu deceniju, vi ste stvorili, vi ste fenomenalni i sada ja ne znam, sve poštovanje i nadležnih institucija i države i svega, svugde je problem, ali želim ono ko što ste vi malo prerakli, ja jesam da to stvarno, znači ne postoji, naravno da postoji u medicini kod lekara, kad dođe, to su lične stvari, a ne zbog para. Zamislite lekara, kad bi ja mogao vama da kažem da će vaš tata, mama, ne daj Bože, da ja bi bio milijarder. Pa ko će to da skiruga, ceo život smo posvetili tome, a znamo da ovaj naš nesrećni narod je jedna stvarno sirotinja, kakav je, takav je, naš je, najbolji na svetu. I kome ćete vi u tom kontekstu, kad govorite o liste ili nešto, za koji taj novac? A da se vratimo u novinac, da vidite problem, recimo mi na Dedinju, koja je već zadnjih 40 godina smo slavili ove godine, neki zlatni period je, stvarno je to tako bilo, sve poštovanje bivših i direktora, u vre 2000, u vre profesora Milo Vojić, on je stari, evo sad, Dobro, samo kažem, i tada smo napravili čudo. Jeste, ali pasite, taj je, samo posjetit ću vas i narod. Kakvi su uslovi da vam fale lekari? Sa, to je bilo moje pitanje. Nama fale lekari, ali između ostalog još veći problem kako da zadržimo one koje smo izedukovali, a oni za nas da ne ostanu, da ne izedukuju ove mlade od 30 do 40 godina koji trebaju da budu u budućnosti i da leče naš narod. Evo sad ću biti, koliko poslednjih godina dana ostali ste mi dužan taj odgovor, je lekara uzelo potvrdu da ode u inostranstvo? Ja uvek naglašam i prošli put na vašoj televiziji, to se zove potvrda, praktično good standing sertifikat, počela da niste osuđivani pred sudom časti i ona se ne uzima samo zbog iseljenja. Znači, izdato je 800 potvrda, 800 potvrda se izdaje godišnje. Te potvrde, lekari, 50% tih potvrda uzimaju najčešće zbog rada vikendom u Bosni i Crnoj Gori. A drugih 50%, znači onih 400 koji ostane, polovina, da kažem, tih su da potvrde koje se uzimaju zbog školovavanja, doškolovavanja, odlaska u inostranstvo na mesec dana na neke simpozije, kurse, i ona polovina, te polovine, neka četvrtina su ljudi koji imaju ambiciju da napuste zemlju i da odu da rade negde u inostranstvo. Ali imate podatak koliko redovnih profesora napusti državne institucije, odu u privatnu praksu? Pa pazite, svi lekari pre ili kasnije, ako ništa drugo, kad odu u penziju, sigurno odlaze u privatnu praksu. Najčešće, verujte mi da je to najčešća situacija, da lekari kada završe radni vek u državnom zdravstvu, kada pričamo o profesorima medicinskog fakulteta, najčešće tada u principu odlaze u privatnu praksu. Ali to nije problem naše zemlje, zato što ti lekari ostaju dostupni građanima Srbije. Oni su tu. Vama je eventualno problem, pa dobro, građani... Pa oni koji mogu pričali, da se leče privatno. Pa pazite, da li će se platiti, reformisat će se i zakon o zdravstvenom osiguranju i mi se nadamo da će se na neki način integrisati ta dva zdravstvena sistema i da pacijenti neće gledati ko je osnivač i vlasnik ustanove, nego gledati koje... Sa prosječnom platom od 400 evra, znate, koje, to nije baš tako, ko što mislite. Mislim, pričamo realno. Realno pričamo, ali pazite... To je lepo, da smo negde u Švajcarskoj. Ali pazite, vi imate situaciju, malo pre ste pričali o listama čekanja, što, ajde da kažemo, na neki način bio verovatno pilot projekat uključivanja privatne prakse kad je IVF u pitanju operacije katarakte, da je upravo, da kažem, uključena privatna praksa da bi se na neki način rešio problem lista čekanja za neke stvari. Očekujem da i za neke druge stvari, prvenstveno kad su dijagnostičke procedure, koje su sigurno veliki broj na listi čekanja, konkretno magnetne rezonance, skeneri i ostalo, takođe verovatno se uključiti privatna praksa. Sigurno ne na nivou kardiohirurgije ili tako dalje, ali u ovom nekom dijagnostičkom... Dok se ne uključi privatna praksa, dakle, ko preživi? Nemamo vremena, dakle, 10 do 10 je... Samo deo vezano za lekare i edukacije. Samo kaže, dajte vi
edukacije, edukacije ovaj, za lekare. Mi imamo problem zato što 8-9 godina lekari opšte medicine nisu mogli da specijaliziraju. I to je sad s jedne strane bio veliki problem što danas nemate dovoljan broj eventualno nekih specijalizacija, ali s druge strane imate veliki potencijal jer imate 9000 lekara opšte medicine koje sada možete da specijalizujete tačno za neke oblasti koje su vam sada ili će vam za 5-10 godina biti deficitarne. I to je nešto što je Lekarska komora radila kao projekat i uputila Ministarstvu zdravlja da pokušamo da uradimo ciljanu edukaciju kadrova kroz period vremena od 10 godina tačno za oblasti. U kojim kadrovima najviše nedostaje? Pa evo ovo što su spomenuli kolege, ortopedija, kardiohirurgija, radiologija, doduše veliki broj specijalizacija radiologije upisan u prethodne 4 godine, tako da verujem da tu nećemo imati problem. I anestezija. Vama sada stižu anestezija uvek zato što je vam i ona prateća oblast ginekologije, urologije, svih hirurških grana vam je prateća anestezija. Tako da evo vama sada izlazi i kod kolega, verovatno oni bolje znaju koliko imaju specijalizanata. Posle tog perioda od 7-8 godina konačno imamo lekare, da kažem mlade specijaliste koji izlaze sa klinika i koji treba da predstavljaju neki potencijal lekarski u našoj zemlji. Za godinu dana, na primjer, ako se budemo našli ovde, očekujete da će se možda te liste smanjiti? Ja očekujem da će se vreme čekanja na listama smanjiti, ali ne zaboravimo da se broj ljudi kojima je potrebna operacija neće smanjiti. Broj ljudi kojima ta operacija nije bila potrebna bio je mali samo onda kad se te operacije nisu radile. Danas kada znamo koliko je to dobro, to je kao karijera jednog dobrog hirurga. Što više radite i više operišete, vi u stvari imate veći broj pacijenata. Nikad ne dođete do kraja. Poenta je samo da oni ne čekaju predugo. A u degenerativnoj hirurgiji oko 2 godine čekanja svuda u svetu je minimum svih minimuma, pa tako i kod nas. Dakle, mi ispunjavamo te standarde kao i u svetu. Ako se merimo sa engleskom listom čekanja, nemačkom, nekim drugim listama visoko razvijenih zemalja, mi smo brži od njih. Dobro, eto, nije da budemo brži. Pitate za godinu dana, nemojte da li zapostavljate. Da, izvolite prosto. Ja mogu da obećam, ako se ostvari, što 23 godine čekamo, odnosno projekat Dedinja 2, ili nešto, niko ne priča o tome i o prostoru, kakvim uslovima, okolnostima rade ljudi, profesori, docenti, asistenci sa 2-3 čoveka u jednoj sobi bez radnog stola, bez kompjutera, da ne govorimo o našim dragim izuzetnim vaspitanim, odgovornim i profesionalnim sestrama, možda njih 2-3 da se oblače negde, ne znam ste bili kod nas, mislim da jeste, videli ste jedno tako Dedinje, da imate onaj koridor s kojim ne možda prođete, da se guše, tako bilo, i pacijenti, i mi lekari, i osoblje, da nemate pratiće službe na kant, da ulazite u apoteku ili u laboratoriju, da nemamo slušalnica, da izvodimo nastavu, da učimo i studente, i SUP, i specijalizante, i tako dalje. Prema tome, ja vama to mogu da obećam, da ukoliko za godinu dana, ako se ostvari ono što je vizija naša, pre svega ništa to bi nikada i vizija čoveka, profesora doktora Milovana Bojića, koš 95. godine sa svim programima, sve smo imali završeno, vi ne bi imali problema, iako uz ogroman napor i rad poslednjih 10 meseci, kako god, šta god pričaju o listama čekanja, mi imamo izuzetne rezultate. Ukoliko za godinu dana, ja se nadam da će ovo ostvariti, što se Dedinja tiče, obećavam naš nesvetni najbolji narod na svetu, koji možda to stigne u pravu, što ste rekli, 400 evra, 300, to je nikakva para, uopšte neće biti potreba ni Houston, ni sve najznačajnije evropske i svetske institucije koje se bave kardiohiruškim i vaspojim profilom kao mi. Invazivno. Dobro, pratit ćemo i dalje situaciju. Vidjet ćemo naravno i reakcije gledalaca na ovu temu, da li je zdravstvo tako kako jeste, kako smo upravo čuli. Hvala vam mnogo što ste bili gosti na ovog dana. Hvala i vama. Hvala. Prirodna biljna formula balansira hormone, reguliše